Bravo, bio domaćine, dobro. Jesi li dobro? Dobro. Srećno vam kolo, zdravo baba, kako je ovo? Zdravo gospođo, kako je gospođo? Dobro, pomozi Bog. Bravo, zdravo. Bili smo kako je ovo na dobro. Nikako ne bi, ja. Hajde malo. Ajde! Sjela se baba, nema da ide! Šta je babi? Čovjek je se milica! Šta je baba da piša? Neću ja govorim! Ajde, ne znam, ajde, priđite vam, ajde! Sjete malo to piše! Ajde! Sjete, popad! Neće vam ješati! Ajmo! Proturivamo imeni jeći, ja ne mogu. Dođi vamo, košta! Hoće li ko kolača? Nemoj. Toma, rakiju. Pušte se vi. Rakiju ko će? Ana. Ženo vino. Ko ima palja? Ja sam radi jebak. Baba je baba. Neći ja ne mogu. Nosi mi soči. Ja sam pojel makar 5 prije. Ne smije uzeti. Slabi, otkud ja sam zivo. Ajde malo kaj, Bože, ko mi je tražio ovo? Daj vam ako nije, ne traži. Ja ću palca ti. Ajde nešto izmišljati. Sviraj. Ti kad radili ko ti? Nema nubi. Običaj samo to. Nema da tamo, da priča običaj. Radi. Dam, kako ti učeš? Možda si sudbio. Voli, dođe popiju. Papa on dobar, ona ima oporkiva da to mire. Daj vode. Daj plas, uzmi, Jani. Kad mani tamo moraš malo pojedi kola. Daj to.
Daj, bola, noći tamo, opet klarina. Ajde malo pjesme, ajde otvaram nešto za tradiciju, ti radi. Ajde, imaš smisla. Da je naša tradicija, stari su to radili prije, šta ja znam, vjekom koji su selili. Ovo što pjevaju, da bude zdravlja i veselja, da se budu veseli stalno, znaš. Da bude rodna godina, da bude dosta djece u godini, veseli. Čere baš tražimo dobra, ne mora biti pametan, samo nek je vrijedan. Da se svi duhovi očaraju oko kuće kojih ima. Bravo, Čere. Svi zli duhovi. Mačkari očaraju što ih ima oko kuće. I zbog toga mačkari idu od kuće do selu. Onda mi svi obični građani steknemo pravo na njihovu veselju da skačemo na mladu, na babu i tako to. Jeste, ali s tim da plati. Stari uslova na dobro plati. Jeste. Stari na babu. Skok je 10 maraka i šta? Ko voli nek izvoli. Ko voli nek izvoli. Tako ne bi imali šta drugo. Oni stari tamo najbolje skaču, vi što stoji za... Ja mislim da je najbolji. Evo to koje selo da ima da nema okolo, nigdje da se pravi maškarima da una. Ali je vezano ipak za vjerske objekte, je li tako? Onda ovo što stekne nekoga, da se ko je ugrožen. Daruje se sa prihodima tim koje dobijemo. Koji nalika da puči? Celibaša vodi svoju vojsku zbog tih zlih duhova da se račaraju i iščaraju iz sela. Evo sad kad tvoj. Pa dobro na moju dušu. I tako to. Malo ćemo sad zetko kolo. Tako ćete moravac, ja drugi ne znam. Zetko kolo malo. Aj malo za... Malo ćemo dok popijemo kavu zetko kolo odigrat za ovo društvo. I naše i vaše i tako to da nam prođe u zdravlju i veselju. Evo dok popijemo kavu. Amin Ceribaš. Nijemo nam crvenog mesa. Ljubog ti! Eno je tamo. Evo ono majke. Dajde igraj! Ajde, ono malo postane. Ajde, komode. Što bi trebalo babi da se da malo. Malo koje jaje, koji dinar. Treba baba zube da pravi, daj koji dinar baba. Daj mi babi nešto. E tako, živa bila. Samo. Daj, to ja nek uzmu dok ja dam. Dajte babi nešto, dajte baki nešto.
neće pati. Evo baba, Očuvana, očuvana. Ovo je mlada, ovo je baba sa kolom. Njega niko volio da skače, kako je gospodin dobro? Strašan si. Odmori, što da je? Pušti ženu. Amo neka studi koliko će ipak. Ženu Đuru. Dali baba. Šta je Miloš, izvozi nas? Ne može sad, ne može. Milice. Gdje ti je maska? Doma je. Kakav si razigrudan, gdje si sad? Sad otvira. Dobro je sve snimati. Pomoriš? Ništa. Skinem tu masku, piću bi jednu. Neću. Ja radio. Radi. Ode Miljan jutro. Jebeš. Kurvo. Radi se cijelo, ja se zove, jel na vino pije? Pomiješao je pivo i vino. Gotovo je. Ko radi? Samo zavadi. Ajmo da i ovo istupnimo. Pa ćemo ne džunjem sa slonom. Polako, lijepo vas dan, koda. Daj, baki, sad će daj, ba. Babi, malo jaja, malo... Evo ti, evo ti. Ajde, daj, baki, malo. Ajde, bako.